Ne zna šta je snašla. Mila Milošević, jedan od voditelja zadruge, bivši učesnik istoimenog realitija, diskutovao je tokom noći sa aktualnim učesnicima o škakljivim pitanjima koje su gledalci postavljali. Jedno od pitanja koje je prodrmalo i napravilo gužvu među zadrugarima bilo je upućeno Ermini Pašović, devojci Baneta Čolaka i bivšoj ljubavi Gagija Đeganija. Gledalce interesovalo da li je Ermina prekinula trudnoću sa Gagijem, što je izazvalo opšte zaprepašćenje svih učesnika. Kako je Milošević naveo, prilikom Ermininog ulaska u zadrugu, ona je u jednom razgovoru sa Gagijem izjavila da je zabranila svom momku da govori o prekidu njene trudnoće. Još od Ermininog ulaska u popularni reality Gagi Đegani govorio o njihove veze, dok je ona sve pokušavala da opovrgne. Ja nisam govorila ni o kakvoj trudnoći, ja sam govorila da je moja dužnost da Gagiju kažem za moju i Banetovu vezu, opravdala se Ermina, na što je voditelj sasekao. Otkad je dužnost jedne žene da se na bilo koji način pravda svom navodnom prijatelju? Oštro pitao Milan, aludirajući na to da Ermina skriva svoj pravi odnos sa Gagijem, na što je ona ostala nema. U raspravu se uključio i Gagi. Dajte ljudi šta pričate gluposti, Ermina nikada nije bila trudna sa mnom, ja sam za njenu trudnoću saznao kada je ona došla ovde, to je lepi Mića pričao, rekao je Gagi. Ja se ne sjećam toga na klupici, ali ako ona kaže da je bilo tako, ja joj verujem, zaključuje Gagi, dok je njen aktualni momak Bane Čolak sve vreme sam gledao u pod, ne progovorivši ni reč. Banetovo ponašanje bilo je potpuno neočekivano, budući da su mnogi očekivali da će napraviti pravi haos.